Ale od Vučića čita Žita. Vi ste glasali za Vučića od nekde Žita. Od nas. Tako je, od Vučka, on ima par od njega, od Šejci. Pa ti je što ste glasali za njega. Ko beš u Vici? Ajde, nas livajte sa njim. Samo mi peticiju, inicijativu da... 27. Katar. 27. 07. je li? 27. jul. Ali 07. mjesec. U koje godine? 50. Gde, u Pilu? Svini. Thank you.